Evo nas, stigli smo. A? Naša kuća. Šta je? Šta je bilo? Hej, bit će kao iz bajke. Znam, ali nije realno. Mi to možemo, je li tako? Kad se male ruke slože... Sve se može. Sve se može. Ma da. Marko, ajde otpukaj auto. Vidit ćeš, bit će super. Ajde. Ne možemo. Imamo manje od mjesec dana. Nema šanse to da stignemo. Nema šanse. Da vraćam torbe onda. Ajde, pubertetlija, spusti te kofere i idi po ostale stvari. Nemoj da si ljutiš. Znaš da sam htjela, molim te. Ali ne možemo. Nema šanse da sredimo. Ali zašto? To je malo prašine, paučine. Sklonim ove prekrivače. Jano, izvedi Jakova napolje, molim te. Dobro. Ali molim te. Molim te, znaš koliko mi je stalo? Znaš koliko sam radio za ovo? Naša kuća. Naši snovi. Nema šanse ovdje da ostanemo. Ali mama, rekla si da hoćemo. Jesam, ljubavi. Ali ja nisam znala da će ovako izgledati. Ali mi hoćemo da ostanemo. Ljubavi, poslušaj, deco. Htjela sam da te podržim, stvarno. Ali ne možemo ovdje da dovedemo bilo šta. Marko, iznesite kofere. Ja ostajemo. Ubedit ću tata mamu. Preklinjem te za našu bajku. I? Jel ostajemo? Nemam pojma. Idem da tražim signal. Ja ću sve uraditi da ovdje. Preklinjem te. Molim te. Pristaješ? Poređaš se? Našao sam signal, ej! Ajmo, snaga. Izvadi ove vodice. Jano, molim te, u kesam imate hranu, organizujte se večeras. Vaš čuje Jakova, slušajte Marka i nikome ne otvarajte. Budite u kući, tata će doći večeras da bude sa vama. Svaži? Ne, ne, ja ne dolazim. Marko, Jana, ostajem sa mamom, važi? Da. Važi. Oći, Jaki. Pusti, Jaki, pusti. Biće devojčica. Ne, biće dečak. Ovo je ludilo. Gde ćeš sad? Vidjet ćeš. Onda se vraćam. Molim te, požuri. Jaki, ajde da spavamo. Molim vas, idite kod njih. Molim vas. Ne brini, evo idem odmah, samo da... Molim vas. Kuću. Idemo. Biće se okej. Okay. Biće se. Ja sam gladan. Ovdje nema ništa od hrane. Hajde. Pa gdje ćemo sad po mraku? Idemo po hranu, ostale nap. Ej, Ljube, si dobro? Ja sam da su oni dobro.
Dobroveče, deca. Ugasite svetlo. Ja sam gladan. Ne možemo sad. Lezite spavati. Ja ću da dežuram. Ne možemo da se vratimo u onu kuću. Počinje kiš. Kiš. Sredimo sobu za bebu. Ne možem. Ne, stvarno, obrišemo prašinu, slanemo paučinu, sklopimo krevetec i ovaj zid ćemo u roze. Misliš u plavo? Aha, če hoćeš? Ko je to? Ne znam. Deco! Deco, bakanada je! Otvorite, donela sam vam pitu, deco! Deco, deco. Jedeš. Što neću, vika kukusa, probaj malo. Ne pada mi na pamet, idem po našu hranu. Ali ovde nema naših kesa. Kako nema? Pa nema. Šta ćemo sad da radimo? Idemo da zovemo tatu. Jaki, ajde sa nam. E, evo ga, signal. Ne javio se. Ostavi tu negde telefon. Kad bude video propušten poziv, zvaće. Deco, to sam ja, baka Nada. Dođite, deco. Eno, opet ona baba. Hajde vidimo što hoće. Sinu sam vam sklonila stvari da ih psi ne rastrgnu. Evo, donela sam vam i voće. Dođite da probate. Da vidite što je divno. Slobodno. Ko ste vi? Ja sam baka Nada. Vaš tata me je zamolio da vas pričuvam. Tetka Nada, pričao nam je tata o vama. Dođi, dođi, sine. Dođi, mili, slobodno se posluži. Dođi, da ti pokažem. Dobili smo brata, dobili smo brata! Dobili smo brata, dobili smo brata! Ste čuli da mi smo vrati? Jesam, zlato, nek nam je živ i zdrav 100 godina. Deca, živi život. Srećan se probudim.
sobu u plavo. Hajde, dođi. Kad se male ruke slože... Sve slože. Hajde, skini paučar. Ovo je tvoj tata, a ovo je moj sin Marko. Kad u sebi imaš ljubavi i volje. Ko je? Da li? To. Male ruke slože, sve može. Kad sve male ruke... Kako ide udarnici? Evo. Samo što nismo završili. Stavili smo i ove balone i ove sijalice. Jel vam se sviđa? Ne, ja ću. Halo, tata. Hej, Jano. Anđele, tata. Sredili smo sobu, slapili krevete, cija farbali u plavo. Bravo, Zlato. Ali... Slušaj, tata mora da ti kaže da... Ali tata, molim te, reći mami. Jano, nećemo ostati, Zlato. Obećao sam to mami. Pa što, tata, spremili smo u sobu? Vratit ćemo se kad sve sredimo. Šta je bilo, Zlato? Ne ostajemo. Tata je obećao mami da se vraćamo. Zašto se vraćate? Mama želi da ostanemo ovdje dok ne sredimo. Pa sredili smo. Dok sve ne sredimo. Pa onda ćemo srediti sve. Kako? Pa radit ćemo svi. Tako je, bre! Dobre! Hajde samo. Ona si, mami. Kaj bi tek da vidiš sobu za bebu? Doći. Jel ti se sviđa? Prelepo je. Jel ostane? Još ste ovdje, što čekate? Ajmo brzo se raspakujemo. Deca, živi život. Srećan se probudi.